Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Nina Kuburović, a vi pratite vašu omiljenu emisiju Ženska posla sa Ninom. Imam zaista danas veliku čast da najavim moju današnju gošću. U pitanju je jedna jedina neverovatna naša spisateljica Mirjana Bobić Mojsilović. Mirjana, dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan, bolje vas našla i pozdrav vašim gledalcima. Hoću prvo da počnem da pričam sa vama upravo o jednoj velikoj novini koja nas očekuje od strane vas, a to je promocija ove vaše predivne knjige koje ste doneli sada da pokažemo našim gledalcima. U pitanju je Obećao si mi i druge pesme, je li tako? Jeste, to je moja zbirka poezije. Moram da se pohvalim da je to možda jedina knjiga poezije koju je Laguna štampala. Šta je zanimljivo, tu ima 30 pesama i knjiga je ilustrovana mojim crtežima. To ćemo da pokažemo malo gledalcima, ovako da vide. Tako da vrlo sam, da kažemo, ponosna na taj projekat. Svi su očekivali novi roman, a eto ja sam napravila nešto što je različite, da kažemo, iznenađenje i nadam se prijatno iznenađenje za moje čitaoce i one koji možda nisu bili moji čitaoci do sada, ali sad će verovatno biti. I da kažem da sam jako srećna, da sam ponosna na to, u isto vreme izuzetno ranjiva. Nikada ranjivija. Zato što je poezija, pa zato što je poezija nešto što je duboko lično, što bi rekla Gwendolyn Brooks, poezija je destilovana stvarnost, odnosno ona je, ili što bi rekao Charles Simić, poezija je siroče tišine. Tako da, eto, to su uvek lične stvari. Na neki način možemo reći da je ta zbirka poezije moja autobiografija. I delimično i bukvalno, ali sigurno moja stvaralačka ili moja intimna autobiografija. A sad, konkretno ovo pokazala sam i našim gledalcima da vide ove vaše predivne ilustracije. Recite mi, ilustracija prate svaku pesmu, je li tako? Pa, skoro svaku pesmu, da. I to je za mene bio jedan takođe veliki izazov, pošto sam ja slikar i ja pravim velika platna koja su boje, valeri, dimenzije, perspektive, svetlost. A onda sam zapravo prvi put u životu da bih ilustrovala svoju zbirku i svoju poeziju morala da se prešaltujem na neki, da kažem, totalno drugi medij. To je kao da celog života govorite kineski, a neka vam kaže aj sad napiši nešto na japanskom. Liči, ali nema nikakve veze. Tako da bila je teško za mene da se sa velikog formata svedem na mali i da imam samo liniju, crno i belo. A recite mi, a koja je vaša omiljena pesma u ovoj zbirci? Jel postoji neka koja nekako najviše opisuje vas, obzirom na to da ste rekli da je negde autobiografska? Pa sve me opisuje, možda najviše moj život i sve što sam ja opisuje naslovna pesma koja se zove Obećao si mi, koju sam ja već objavila u jednoj, da kažemo, digest izdanju malom pre nekoliko godina i naravno ta pesma se mnogo šeruje po društvenim mrežama, po Facebooku, po internetu. Ali, dakle, prava poezija, to hoću da kažem, ona dirne svakoga i tiče se svakoga. I što je pesma bolja, to je univerzalnija, više sudbina dotakne. A kada ste spomenuli malo pre, kad smo pričali o ilustracijama i o tome, naravno, vi ste između ostalog i slikarka, da li ste razmišljali možda da napravite možda i neku galeriju sa svim tim vašim slikama velikim? Ja sam imala 5 samostalnih izložbi slika mojih i nadam se da će sledeće godine bi bio bilo bi vreme da napravim novu izložbu. Moja poslednja izložba bila je u galeriji Ozon, dok je još to držao ovde na Andrićevom vencu, dok je to držao Nebojša Babić, je bila izuzetno posećena i izuzetno uspešna. Dobro, dakle, posle ove knjige očekujemo i novu izložbu, ali tako? Pa ja se nadam. Ja vredno radim, zato što pre svega slike, ali i sve drugo što radim, služi kod mene zapravo bazično samo jednoj stvari, a to je da zabavim samu sebe. Ako uz to zabavim i neke druge dobre ljude, fantastično, cilj svega što radim jeste da ne dopustim onom predivnom plemičko-božanskom koji imam u sebi i koji svi mi imamo, naravno, da se pod pritiskom stvarnosti ovih užasnih vetrova i koševa stvarnosti ugasi, nego ga rasplamsavam tim malim, da kažem, pokušajima da inače
Moja čuvena rečenica glasi stvarnost nije dovoljna i život mora da se izmisli. Prema tome ja neprestano izmišljam vlastiti život, a mislim da pomažem ljudima da malo izmisle ili docrtaju i svoje. Moram da napravim malu digresiju na to što ste rekli da zabavljate sebe. Zapravo, vi ste zabavili skoro ceo ženski rod, to sam apsolutno ubeđena, pogotovo danas. To sam vama rekla pre nego što su se kamere uključile, da su moje koleginice bile potpuno oduševljene kad su čule ko je moja današnja gošća. Imaju ukusa, što da. Tako. Hoću da kažem, vi ste rekli ženski rod, međutim, ono što je zanimljivo, sve više i više ima muškaraca koji čitaju moje knjige. I moram da zahvalim tome mislim, tome je mnogo, mnogo doprinela moja knjiga, moj roman Muška azbuka, koja je prošle godine objavljena u Laguni, koja je imala, i ima još uvek se naravno i kupuje i čita, i koja je zapravo priča iz muškog ugla o braku, o našim životima takvim kakvi jesu, ali iz muškog ugla. Ono što je zanimljivo, prvo ja nisam tu osudila muškarce, ni napala muškarce, što bi se očekivala kao od jedne feminiskinje, niti sam ih učinila nižim bićima, nego sam došla do zaključka da smo zapravo kad patimo, kad smo u dilemi, kad smo uplašeni, kad treba donesemo važne odluke, da smo isti, mi muškarci i žene, samo što su nam sredstva za pokazivanje tih svojih emocija sociološki, kulturološki, drugačije dodeljena. Tako da svi muškarci koji su pročitali knjigu su oduševljeni i pitali su me kako mi je pošlo za rukom da tako precizno i tačno uđem i u srce i u dušu muškaraca, pa moj odgovor glasi duša nema pol. I jedna od najvećih laži savremene civilizacije jeste da su žene sa Venere, a muškarci sa Marsa i da smo mi dva nepomirljivo zaraćena plemena koja treba da vode rat do istrebljenja. To nije istina. I upravo kažem zbog te knjige, ali i zbog mojih prethodnih romana, pogotovo romana Glad, ja sam pridobila i mušku publiku. Sa romanom Glad sigurno mladu publiku, a sa romanom Muška azbuka sada i ove muškarice koji možda uopšte nisu čitali ništa od gimnazije. Ali kad već pričamo o generalno ljudima koji vole vaš rad, a ima ih zaista mnogo, vi ste na neki način specifičniji od svih ostalih naših pisaca u tom slučaju da vas čitaju kako omladina, tako i stariji, tako i srednjovečni prosto ljudi. Kako vi gledate na to? Pa to je najveća sreća jednog pisca. Ja uvek to kažem, ako je sa mojim prvim romanom koji se zove Dnevnik srpske domaćice, a gde moram da pomenem da sam ona napisala u jednom poglavlju odu Peteru Handkevu, ovom današnjem dobitniku Nobelove nagrade. Ponosno sam na to, kad to nije bilo uopšte popularno, znate, u Srbiji hvaliti Handkeva. Sa tim mojim prvim romanom moja publika su bile uglavnom žene mojih godina. Međutim, sa svakim sljedećim romanom moja publika se širila, taj dijapazon se širio i danas zaista s radošću mogu da kažem da je moja publika zahvata od ovih pametnih gimnazijalaca pa sve do ljudi koji su ono penzioneri. Tako da sam ko politikin zabavnik, super. Ali kada evo već sad spomenu smo pametne gimnazijalce, hoću da vas pitam, vi ste neko također od javnih ličnosti koje prepoznatljivi po tome koji zaista dosta pridaje na neki način pažnju mladima. I zaista dosta govorite i u tom smislu da ih savjetujete i u kakvom okruženju rastu i njihovim moralnim vrednostima. Recite mi koliko vas mladi generalno motivišu da pišete? Pa ne motivišu me mladi, ali me mladi motivišu da zapravo svaki svoj javni nastup, kojih nema mnogo, ali kad god ima, to mora da služi još nečemu, osim promociji onoga što ja u tom trenutku iznosim na kulturno tržište, da kažem. Dakle, mora, tako ja zamišljam da treba da se ponaša intelektualac, da kažete nešto što će skrenuti pažnju na lepo, plemenito i uzvišeno, čak i onima za koje mislimo da se na to ne obaziru. I da su prepušteni ovi mečevi i stihi društvenih mreža i sunovratnom sistemu vrednosti koji se promoviše na televizijama svuda u svetu, pa i kod nas. Prema tome, da, ja uvek govorim nešto što mislim, nešto što me kao
osobu koja je rasla ovde u stvarno, ali u drugom sistemu vrednosti, boli i govorim takođe i onome što me zabrinjava. Kao majku, kao Beograđanku, kao intelektualce, kao nekog ko s tugom posmatra decu prepuštenu, kao što sam rekla, mečevi ovog jednog sveukupnog satanizma koji caruje zapadnom civilizacijom. I uvek mislim da, pošto je u početku bila reč, kao što piše i u Bibliji, mm-hmm. Bog je od reči, od logosa stvorio, i Bog je logos, tako? Mislim da dobra reč može mnogo da pomogne. Mm-hmm. I ako skrenemo pažnju jednom, fantastično, spasavamo svet tako malim koracima. Ali evo, s obzirom na to da omladina je poznata nekako po tome da je buntovna i da ne sluša nikoga, ali vas generalno sluša i čitaju vaše knjige, šta biste vi u ovoj emisiji evo sad mogli, recimo, kada biste mogli da izdvojite jednu moralnu osobinu koju biste najviše preporučili omladini, koja bi to bila? Pa integritet. Integritet. To znači da, mislim, ja stvarno, zašto me slušaju, verovatno, zato što ne popujem, ja ne držim predavanja, ja se šalim, ja govorim o vlastitoj nesavršenosti. Ali integritet je nešto što nikad neće da izađe iz mode. I da vam kažem, ko ima integritet, taj zaista može da se odupre ovim pošastima, ovoj ideji da moraš da imaš cipelo od 300 evra. Znači, ako ja mogu da kažem da kupujem na kineskoj pijaci i da mi je ono, vidim u tome neverovatan humor i rada života, onda mogu i klijenti. Ja ih razuslovljavam od toga da moraju da se trude da budu Kardašijani srpski i da pate zato što to nisu i što to nikad neće biti. Tako da je to sve besmisleno. Znači, humor je najvažnija stvar u životu. A humora nema ako nemamo istinskog humora. Kad kažem humor, ne mislim smijati se drugom, nego biti, imati taj duhoviti odnos prema samom sebi, ne shvatati sebe ozbiljno. To je suština. I to je lepota života. Pa onaj ko sebe shvata ozbiljno, taj je sigurno na silasku. Da. A mi mladi, mi sebe ne možemo nikada da shvatimo ozbiljno. I zato mi stalno rastemo. A generalno, kad pričamo o vašim kolegama, i da li tu negde imate, možemo pričamo o istorijskim ličnostima, naravno, negde uzora na koga ste možda nekada najviše ugledali? Pa nemam uzore. Mislim, da kažem sad, ja sam nekad tela da pišem kao Đoka, Mika ili Pera. Ne. Zato što bi se to videlo i to bi uvek bilo loše. Mislim, imitacija je uvek imitacija. Tražila sam neki svoj autentični izraz, ali naravno ono što mogu da kažem, nema pisanja bez čitanja. I zapravo ja na svakoj moje promociji i gde god da odem, ja najmanje govorim o svojim knjigama. Ja govorim o značaju čitanja. U krajnjoj liniji, svi moji likovi se vrzmaju oko nekih biblioteka. A da kažem samo mladima, ako nas gledaju, eto, ja pripadam toj generaciji koja je rasla uz poeziju. Mislim, nama je poezija mogla da zameni dečka. Ono, ne zovete dečko, ispalite dečko. Ti sedneš i naučiš neku pesmu i s tu pesmu proživiš odjednom sve to. I onda ti još i život lep. Ali i dečaci su znali poeziju. Znači, nije mogao da me smuva, ne mene, nikog u Prvoj Beogradskoj. Ili je morao da zna da recituje, ili je morao da svira gitaru. Nije bilo da ti dođe da vrti ključevima od fiće. Doduše, nisu imali ni fiću. Prema tome, život je bio, da kažem, jednostavniji u tom materijalnom smislu, zato što to uopšte nije bila naša tema. Ali, s druge strane, morali smo, i oni su morali da čitaju. Morali su da znaju nečin da to osvoja. Morali su da imaju šarma, humora, nekog znanja i tako. A mislite današnji omladini da možda to ne zamenjuje ovaj današnji turbo folk? Današnji omladini je, ne samo omladini, nego svima je uvaljena priča da se praznina u duši može napuniti predmetima. I da je platna kartica najbolji drug. To je, mislim, te radosti kupovine i šopinga traju samo 4 minuta. Ja sam izračunala, od trenutka kad odlučiš da nešto kupiš, do kase i dok ne provučeš kroz ono ili platiš kešom, to je 4 minuta radosti. Posle toga, ako nemaš s kim da podeliš tu radost, odnosno da pokažeš cipele, haljinu, auto, džaba, znači, opet si nesrećan i onda opet ideš pa kupuješ. Prema tome, ne. Nažalost, deci je televizija uvalila to. Znači, sinoć sam slučajno videla neku emisiju da devojka svojoj drugarici kaže kakav bre student. Dečko je student.
kakav student. On nema ni pare, on nema ni auto, on nema ni ovo, pali. Ja sam šokiran da neko ko ima jedan dan nekog kursa od škole sa takvom sigurnošću vređa nekog dobrog dečka koji nešto studira. Eto. To je, sve sam rekla, o sistemu tako vrednosti je bolesnom, mm-hmm, u kome se danas nalazimo, ali naravno ima i onih koji su ukapirali i koji neće završiti u nekom realitiju da prodaju dušu svoju đavolu za zarad, ne znam, ono. Apsolutno se slažem sa vama, tako je. A recite mi, da li možda putem pesama možemo sada, kao što su ove vaše, da dođemo upravo do te omladine? Naravno. Aha. Znate što je najlepša stvar? Moje pesme, čak i one koje su vrlo ozbiljne, kao ljubavna pesma, kao Obećao si mi, s obzirom da su nekoliko mojih pesama objavljene su na internetu, ja gde god da odem, meni klinci, gimnazijalci, studenti govore da sa mojim pesmama idu na takmičenje u recitovanju. Mm-hmm. Prema tome, to je najveći uspeh. Evo, čitam sada ove vaše naslove, život, onda tvoje žene i tako dalje. Znači, sad je zaista neverovatno, samo da vidim, francuski poručnik. Sve su teme nekako vezane upravo za tu neku vrstu ozbiljnosti i tih nekih, upravo što ste rekli, moralni sistem vrednosti koji treba da se vrati ovoj omladini našoj današnjoj. Pa nisu baš pesme moralne, pesme su ljubavne, ali naravno... Ali se govori o iskrenoj ljubavi. Ne, pa ima naravno svega tu, ima svega, ali suština je da, kažem, kad ljudi budu shvatili da novac, mislim da, evo, juče sam saznala da postoji kod Sremske Kamenice Maldivi srpski. Ste znali za to? Ne, prvi put čujem. Da ima jedno ostrvo koje se zove Maldivi kod Sremske Kamenice na Dunavu. To je takav sprut, to je izgleda bolje nego Phuket na Tajlandu gde sam bila 5 puta. I gde ljudi koji imaju srca, duše, mozga i humora mogu da provedu celo leto za malu lovu, da se kupaju u najčistijoj vodi, da jedu ribu koja je upecana tog trenutka, da žive u šatoru. I to je život. I jedino je to život. A ne ono što vam prikazuju kao hotel s 12 zvezdica i krevet koji se vrti. Koga bre to zanima? Pa koga to zanima? Na kraju krajeva, gde god da sam otišao u životu, uopšte nikad čovjek ne pamti arhitekturu, nego pamti samo svoje unutrašnji doživljaj. Da li je bio srećan ili nesrećan s nekim. Prema tome, Karibi se mogu imati i na Adi Ciganliji. I Pariz i London i New York i Vasiona se može imati gde god hoćete. Tako je, sve stanje uma i duha. Tako je, nema dalje. A da vas pitam sada, kako gledate generalno na trend ovaj današnji kada su u pitanju ove neke nove knjige? Omladina i to, nažalost, čita. Sada neću imenovati ko je sve danas napisao knjigu i tako dalje. Nemam ništa protiv. Evo vidite, vi tu se razlikujemo. Vi smatrate da je bolje da se čita, pa makar i bilo šta, nego da se uopšte ne čita? Prvo, ne spadam u one koji će sa zgražanjem da posmatra... Probajte sa kašikicom, samo malo da... Nema problema. Evo ga. Ne spadam, znači smatram da je prostor ili eter ili prostor duha beskonačno veliki, da ima mesta za sve, da ima mesta za loše knjige, za dobre knjige, za dosadne, politički korektne, uobražene itd. I da svako, ja naravno podržavam ljude, bolje je da sedi, da svoje slobodne vreme, svoje snove, svoje dileme, svoje nesreće, ako želite baš tako da se izrazim, da to razrešavaju tako što će sedeti kod kuće i pokušati da nađu smisao vlastite postojanja kroz neko pisanje, nego da sede i da vrte kanale i da psuju sopstvene roditelje ili život što im nije dao dovoljno sreće. Prema tome podržavam, nek pišu ljudi čak i najgore knjige, a da vam kažem, kako su ranije ljudi čitali? Pa ko je reklamirao Viktora Igoa ili lupam? I Rusija je bila nekad polopismena zemlja, carska Rusija, pa su danas u toj ogromnoj kulturi svi čitaju knjige u autobusu i čitaju svoje pisce i imaju jednu ogromnu tradiciju literarnu. Prema tome, od nečega mora se početi. Nemam ništa protiv. Evo, sad će sajam knjiga. I to je u stvari meni uvek praznik upravo toga o čemu ja govorim.
da ljudi dolazi, da taj susret čoveka s knjigom uvek nekako magičan, i to imate kod Ive Andrića, ono, kad je on kao dete gledao ispred knjižare u travniku, ne ispred, nego u izlog knjižare, i mislim da u suštini, na primer, sajam knjiga sigurno to probudi kod ljudi. Da pomisli svako malo dete, ja jednog dana bi ja voleo možda da imam knjigu svoju. Da. I to je divno, eto. Ali evo, kad već pričamo sad o sajmu knjiga, i vi ste rekli da isto takođe vi volite da čitate i da se obradujete i drugim pistima i tako dalje. Koja vam je omiljena knjiga, recimo? To je... Ne mogu kažem omiljena. Za vas preteško pitanje. Ali pa da, pa, naravno. Mislim, ja volim da čitam francuske pisce, Uelbeka, Bekbedea, znači volim strašno. Kurejšija, fenomenalan pisac. Amanitija, naravno. Čekaj, kako se zove Japanac? Murakamija, naravno. Ali koju sam knjigu pročitala možda najviše puta u životu? Koju? Marguerite Duras, Ljubavnik. Zato što je to toliko dobro napisana knjiga, da svaki put kad sam je čitala, otkrivala sam nešto novo, i to je u stvari, da kažem, roman, ali to u isto vreme i poezija. To je i muzika, i džez. I moram kažem, tu knjigu je apsolutno briljantno prevela Nada Bojić. I to je, eto, jedna knjiga koju sam se vraćala da bih čula tu sinkopu njenu od genijalne Marguerite Duras. Tako da, eto, a kad spominjemo sajam knjiga, evo da kažem da ću ja imati potpisivanje moje nove knjige na sajmu knjiga na Laguninom štandu u subotu 26. znači sledeće subote, u 16 sati na Laguninom štandu. Dakle, 26 sati. Možda ću i da recitujem, nikad se ne zna. Gde gledalci mogu da kupe? Mogu pre toga da kupe knjigu i da dođu? Da, knjiga se pojavila pre dva dana u svim knjižarama. Delfi, Laguna, Vulkan, znači... Postoji moja knjiga i mislim, sigurno će vam život biti lepši uz moju poeziju. Tako je, topla preporuka. Uživat ćete u divnim pesmama i još divnim ilustracijama, i obavezno potpisivanje 26. u 16. Jeste, jeste. Štand Lagune. Na štandu Lagune, naravno, u hali 1. E, super. Sad hoću da vas pitam, u kom žanru ste vi generalno, kada čitate recimo te druge knjige, vi pronalazite? Koji je to neki žanr koji vas najviše... Pa dobro, ja da kažem, pišem savremeni roman. I to jeste uvek neka, da kažemo, drama. Ali ono što je zajedničko za sve moje likove i sve moje priče, čak i kada je na prvi pogled ljubavna priča u pitanju, iza toga stoji nešto drugo. Moji junaci uvek tragaju za smislom sopstvenih života, pokušavaju da spasavaju vlastite sudbine i uvek se vrzmaju oko nekih biblioteka. Oni su u potrazi za knjigom koja im je promenila život, ili za piscem koji je napisao neku knjigu, pa nekad tragaju samo za jednom jedinom rečenicom, a sve više i sami počinju da pišu knjige. Tako da je u stvari u mnogim mojim knjigama happy end je to što su na kraju i oni sami napisali tu knjigu. A takođe jedna od zajedničkih niti mojih knjiga jeste, čega sam postala svesna relativno kasno, možda pre nekoliko godina, jeste poezija. Zato što zapravo u svakoj mojoj knjizi bi bila omaž nekom pesniku, svakom mom romanu ili nekoj pesmi i u mojim pozorišnim komadima. Zato što je, verujte mi, i u stvarnosti, kada dođu neki tako jako dramatični trenuci, neke stvari je mnogo lepše i lakše reći poezijom nego rečnikom proze. I zato ima toliko poezije, bilo je totalno logično da jednog dana ja napravim ovu zbirku. I sad kad ste to već spomenuli, neverovatno puno je privukla pažnju upravo i predstava Suze su okej, koja je napravljena baš po vašem romanu, je li tako? Ne, ona je baš pozorišni komad. To je isključivo pozorišni tekst, ali moram da se pohvalim da je to jedna od najdugovečnijih predstava u Beogradu, da se igra skoro 20 godina, da se sad igra već 12 godina u Zvezdara teatru, a prethodno se igra u Narodnom pozorištu. Da je uvek rasprodata sala i sada je 29. je predstava. Prvog dana je rasprodata sve ulaznice sa genijalnom Tanjom Bošković, koja je, da kažem, gotovo proročki, kad je dobila ulogu pre 20 godina, rekla, ja ću ovo igrati dok budem mogla da stojim na nogama. I zaista, ona je, mislim, to je jedno veliko čudo da ja, koja sam gledala tu predstavu mnogo puta,
svaki put se, kad ja odgledam, zaista šokiram. Ne mogu da verujem da jedna glumica može bude u svakoj predstavi da doda još nešto i da bude još bolja. Mislim, cela ekipa je divna, ali ta predstava je sigurno jedna od najomiljenijih beogradskih pozorišnjih komanda. Da, dakle, Tanja Bošković je definitivno, kako bi mladi rekli, izdominirala u ovoj predstavi, je li tako? Apsolutno da, diva, prava diva. Divno, predivno. A recite mi, sad kad pričamo generalno o tome i kad pominjemo junake iz vašeg romana, primetila sam da se negde vino favorizuje uvek kao omiljeno piće. Je li to možda u vašem privatnom životu takođe vino, omiljeno piće ili... Pa vino, danas piju svi vino. Znate šta, kad smo mi bili mali, naši roditelji su pili pivo i kad dođu gosti, naravno, pivo, ružicu, to je bilo retko, i možda vinjak, neki konjak. Onda je došao viski. Standard nam se menjao, tako da vino je nešto što je danas, naravno, vrlo moderno, vrlo popularno piće. I da, vino, pa uz vino se bolje govori. Ima Bela Hanvaš, čuveni mađarski pisac, eseista, ima fenomenalnu zbirku eseja koja se zove Filozofija vina. I nju je preveo Sava Babić. I u toj knjizi on govori o raznim vinima kroz sopstveni život. Međutim, ima fantastičnu teoriju koja je potpuno tačna. Da je vino kao čovek. I da imate razgovorljivo vino, svadljivo vino, zavodljivo vino, namršteno vino, besno, ljuto, prkosno. Tako da uz vino, zaista, kad kažem vino, mislim uz vino i hranu i lepo društvo. Dobro, Mirina, od svih tih koje ste nabrali, ko je nekako za vašu dušu onda? Vino? Da. Pa ja sam godinama pila samo crveno vino. E sad sam nešto počeo malo pijem bjelo. Ipak više volim crveno vino, prvo manje ga popijem. Drugo, ono mi je nekako za hladnije vreme, a hladnije vreme za mene znači kuća, ušičkana atmosfera, prijatelji, večerica, sveće i tako nešto uvek. Naravno, vrlo romantično. Da. Hoću sad da pričam sa vama takođe još na jednu drugu temu koja je dosta povezana sa ovim o čemu smo do sada razgovarale. U pitanju su te neke vrste predrasuda koje imamo. Malo pre ste spomenuli da odelo ne čini čoveka i da je to nešto što treba da propagiramo generalno. Da li smatrate možda da i tu na neki način kada govorimo eto i o tim mladima o kojima mnogo pričamo i generalno možda napravimo neku vrstu loših predrasuda kada vidimo devojku koja ne znam tako skockana i dobro obučena? Pa ne znam kojima, mislim, to je da, u pravosti postoji te vrste. Bilo koje predrasude su stvarno užasno ograničavajuće. Prema tome, možda je zašto pričati o garderobi? Meni je to toliko nenormalno. A zašto? Šta mislite? I da, je dobro i loše. Zašto se o tome priča? Mislim, da li je moguće da mi ne vidimo čoveka? Nego vidimo ko? Ili skupu ili jeftinu garderobu? To je meni nenormalno. Ja čujem sad pre neki dan kako vrtim kanale na televiziji koji inače retko gledam, ali kaže neka žena, ja sam bila dobra majka, sve najskuplje sam kupila mom detetu. Zamislite vi taj pomereni sistem vrednosti. Sve firme je imalo moje dete. Ljudi moji, u šoku sam. Dobra si majka ako si grlila svoje dete. Ako si ljubila svoje dete, ako si mu skuvala, ako te nije mrzilo kuvaš. Ako si mu svake večeri pričala priču ili čitala knjigu, ako te nije mrzilo da ga vodiš u pozorište ovamo namo, ako si ga spasavala od ovih užasa koji se zovu najskuplje patike, najskuplji telefon, tad si dobra majka. A ne da si budala koja se hvali time da je uvek najskuplje i najbolje kupovala detetu. Glupost. Ali znate šta kažu? Još postoji teorija da kažu da žene koje stalno tako, ne znam, šopinguju, pridaju dosta važnosti i pričaju o garderobi, o svemu tome, nadomešćuju neku vrstu praznine u sebi. Pa svi mi nadomešćujemo prazninu. To se ne lažemo. Ja nadomešćujem prazninu. Ali ne šopingom, nego pisanjem. Pa nebitno. Svi mi imamo praznine. I nemam ništa protiv ni da neko nadomešćuje šopingom. Samo strašno mi je da je to postalo, da kažem, politički projekat, da se svi navučemo na šoping. A ja se borim, ja sam borac protiv opštih mesta. Znači, ja kažem ne šoping, nego kreacija. A kreacija može da bude i da skratim haljinu. I da skalpelom isečem šimiku na cipeli koja više nije u modi. I da je sa humorom posle i nosim, što sam i uradila. I da se napravi, da se umesi hleb. I da se, ne znam, ono, prefarba polica, mislim, ili da se nešto napiše, naslika, hekla, nebitno, da se pozovu prijatelji, ne mora da se pravi pečenje svaki put. Prijatelji mogu se zovu na
na pastu s maslinovim muljem i belim lukom. Ili na palačinke. Ili na palačinke. Znači, toliko smo, mi smo jadni žrtve, svi smo žrtve. A ovaj, hoću da kažem, najveće žrtve su danas naša deca. To je, i moramo, ali mi ne možemo da spasavamo decu ako ne spasavamo sebe, same. Prema tome, a da se imamo praznine, imamo. Da. A da se vratim na vaše junake iz svih vaših knjiga, koja junakinja, ajde tako prvo da pričamo, ostavila najveći utisak na vas? Koja je najveći utisak? Neka koji se divite onako. Ja sam živela, pa ne divim se ni jedno, znači ću vam kažem zašto. Zato što moje junakinje liče na mene. Znači, genijalne su, ali su nesavršene. Sam zilion mana. Znači, ne radi se o divljenju, nego o prihvatanju. Znači, ja sam pisac koji zagrli na kraju svoje junake. Skoro sve. Možda jednog nisam zagrlila. Ali sve sam ih zagrlila jer pisac je kao Bog, znate. I kad odete u crkvu, odete i pita vas sveštenik, jeste grešili, a vi kažete nisam. On kaže, aj sine, ti napolje, idi kući, pa se malo razmisli, pa se vrati. Znači, i za literaturu su nepodnošljivi bezgrešni junaci. Isto kao što su i za crkvu nepodnošljivi bezgrešni ljudi. Prema tome, Bog voli grešnike. Naravno, svako onaj ko shvati gde je grešio, zaslužuje novi ciklus sudbine. Dobija ga i kod Boga, a dobija ga i kod pravog pisca. Prema tome, nemam junakinju koja bi bila, mislim, koju najviše volim. Ali sve moje junakinje predstavljaju na neki način emanaciju mog životnog kreda. To je da život može da se popravi malim sredstvima, da svi možemo da budemo bolji. Moje junakinje, dakle, liče na mene, a ja ličim na moje čitaoce. I zato mi činimo to jedno pleme, da kažem, odlično. Nesavršeno, ali odlično pleme. Ne damo se. Što bi rekao moj guru, Mitar Mirić, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze. Ovi što nas ne vole. Tako je. E sad, pričali smo dosta o junakinjama i o damama i generalno, ali moram da vas pitam, koju mušku osobinu najviše cenite? Pa ja naravno volim i kad su i muškarci i žene večer života. Sad, koju najviše cenim? Pa da kažemo, uopšte najviše kod ljudi cenim jednu osobinu koja je danas apsolutno najređa. A to je kada su ostvareni i uspešni, a sebe ne shvataju ozbiljno. Kada ne govore sebi vi. To znači da su strašno porasli kao ljudi i da su razumeli da prave razliku između bitnog i nebitnog. Jer samo to, kad sebe ne doživljavaš kao nekoga kome sam moraš da kažeš vi, tad si strašno veliki čovjek. U ostalom, postoji ona divna izreka što je veći čovjek, to je manji. A što je manji čovjek, to se pravi da je veći. To je jednostavno tako. Tako je, tako je. To isto važi i za umetnike. Čim vidite ozbiljan umetnik koji vam svojim izrazom lica i ono, rodenovskim stavom da je jako ozbiljan i zamišljen, ako se tako predstavlja i kad dođe na žurku ili u kafanu i tako dalje, znaj da iza toga stoji samo jedna velika praznina. Ili, što bi rekao moj omiljeni pesnik Filip Larkin, iza reflektora stoji samo neuspeh i kajanje. Prema tome, to. Čim je kao ozbiljan i jako mu je teško, to je znači poruka, ti ne možeš ovo što ja mogu, a iza toga stoji jedna mišija nesigurnost. Da. A kad smo već... Najveći ljudi su najjednostavniji. Tako je upravo to, upravo to. Ali to se opet negde više vezuje za ljude koji su negde na početku svoje karijere, koji hoće da budu, da preskoče sve stepenice, pa onda se ponašaju kao da su doktori nauka. Nažalost, znam neke koji su dobili sve što se može dobiti iz ove stvarnosti, još uvek imaju to drhtanje unutrašnje. Da li će da ostave ovaj ili onaj utisak. To je žalostno po njih. Je li dobro kada postoji to drhtanje? To je neka vrsta skromnosti? Ne, kad postoji drhtanje u smislu da li će da dobiju još nešto. Jer nisu dobili možda sve. Ne, dobro je samo kad čovjek shvati šta je bitno, šta nije bitno. Jedino što je po meni, možda ima i drugi bitnosti u drugim životima, po meni je jedino bitno, jedina mera uspeha je da li i dalje imam leptiriće u stomaku. Da li imam životnu radost?
da li ustajem radostan. Znači, to uopšte ne može se meri ni sa čim u životu. I verujte mi, tu životnu radost imao i onaj Arsa, čistač koga sam ja otkrila i čiju sam priču otkrila, čovek koji je voleo da čita knjige, a đubretar. Prema tome, ta radost, to je najveće, sačuvati tu radost što duže. Miro, moto od koga nikad do sada niste odustali i koji vas prati, koji je to? Pa ja sam imala čuveni moto koji je sad postao već opšte mesto i koji je glasio nije mi važno da budem u pravu, važno je da budem srećna. Kad sam to shvatila, moj život se promenio drastično nabolje. A sada imam novi moto i to je sada moj moto, naravno nije u koliziji sa ovim prethodnim, a on glasi stvarnost nije dovoljna. Stvarnost je nedovoljna. Na životu mora da se radi. Na tome radimo. I svako može nešto da uradi da mu ta stvarnost bude malo bolja. Tako je. Jeste li možda razmišljali o nekim planovima za neku novu knjigu, neki novi roman? Sad sam ovu najavila. Ja uvek razmišljam. Eto, mogu da se pohvalim samo da je producentska kuća od Kontra Studio otkupila prava za snimanje igrane TV serije, znači Kontrast, Radoš Bajić. Dobro. Za igranu TV seriju po mojim romanima Muška azbuka i Azbuka mog života. Dobro, to će nešto biti izmešano ili... Pa to je ista priča, samo muška verzija i ženska verzija. O braku, razvodu braka, o našim životima, kao što sam rekla. I to bi trebalo početi se da uđe u produkciju sledeće godine. A australijska jedna producentska kuća je prošle godine kupila prava za snimanje filma po mom romanu Gospodin pogrešni. Tako da, eto, idemo, radimo, borimo se. Znači, čekamo film, čekamo seriju. Tako je, umeđu vremenu čitamo poeziju i ne može nam ništa, ni loše vreme, ni novembar, ni decembar i tako. Miro, hoćete za kraj emisije našim gledalcima da možda izrecitujete neki vaš omiljeni stih iz ove pesme, odnosno iz ove zbirke? Pa mogu jednu kratku pesmu, pošto je za ovaj format samo kratka. Pesma Život. Izuti sandale krišom ispod stola u obližnjem kafiću. Piti pivo. Gledati u mastilo neba kroz krošnje koje se njišu i čekati kišu. Ja mislim da ja ovu emisiju definitivno bolje nisam mogla da završim nego upravo kao što ste vi sada. Hvala vama i hvala vašim gledalcima. I dakle, vidimo se na sajmu 26. oktobra na Laguninom štandu u 16. sati. Tako je, Miro, hvala vam puno. Još jednom, zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo što ste mi bili gošći u emisiji. Zaista sam uživala. Hvala vama. Poštovani gledalci, za vas sam zapravo ubeđena da ste uživali u prethodnih pola sata. Sledeće subote, 26. obavezno posetite štand Lagune i dođite na potpisivanje ove predivne knjige kod moje današnje gošće. Mi se vidimo za 7 dana u isto vreme i na istom mestu i ostanite uz televiziju Kopernikus. Doviđenje.